Стигли смо до испитивања. Испитивање моста на пробно оптеречење. Много било још мало остало. Па, козметика. Козметика. Заштита бетонских површина, заштита бетонских стазе, израда ограде. Рести ми прве неке информације које ви видите овде како напредује. Рекли су ми ови из ИМС-а иде добро, милиметар неки показује. Ја овде радим контролу сам за себе, значи то су резултати које ја не могу да презентирам. Ту је овлаштена организација која врши испитивање. Ali sam unapred siguran da je most da sve biti stabilan i da će pokazati zadovoljajuće rezultate, sigurno. Jeste zadovoljni ovako kad se vratimo u prošlo, kako je sve bilo? Pa, zadovoljan sam, čak i prezadovoljan. Štrabak je pokazao da je profesionalna kuća koja zna da radi. Dobro, Štrabak je pokazao svoje. Mi smo dali, ja sam jedan put rekao, to dobru lokaciju. Investitori su bili korektni, opština i ministarstvo i sve je bilo kako treba. Ja sam ovo nazvao pravom avenijom, to će biti takođe veoma interesant. Može, može. A ja sam ovo nazvao Bel Ponte. Bel Ponte. Bel Ponte, lepi most. Dobro, da. Dvumio sam se između Ponte Verde, zeleni most, ali nije boja zelena, kao što su imali ovi prstu. Dobro, da nađemo neki pirotski izraz, ostavimo Italiju. Bel Ponte, ne, dobro, to je baš... Bel Ponte. Bel Ponte. Biće beo. Beo. Zlobnici kažu Del Ponte, ali nije mi to bilo namjer.